Kako napreduje dinamika, ste zadovoljni kako je? Rok izrade bi trebalo 40 dana da bude dinamika, pa trudimo se da je ispratimo sad, ako nam vreme dozvoli, bit će da. Kako je predviđeno. Ja sam bio kad je padalo, tamo kad je palo. Pratim ja vaš portal. Da, jel pratite? Da, svaki dan otvorim, vidim šta mi baš poručite mi je drago. I samo ne mogu da se priključim u komentarima. Zašto, ne smete? Pa nije da ne smem, nego još uvijek čekam. Dobro, jeste u stalnom radnom odnosu? Da, u muzeju? U muzeju, tako. Od kad radite tamo? Pa imam 20 godina. Bravo. A pre toga ste radili? Pre toga u Dragošu. Pa je propao Dragoš. Ja. Pa smo onda tražili. Propadoše grdne dobre firme. Da. Sudbina. Je nešto još padalo iznenada osim ovoga gore krova? Pa ovdje. Tu, ha? Da, to je. Ovi ljudi se malo žale, žalili su mi se. I treba da se žale, jer nije zgodno urušiti privatno vlasništvo nemara. Da. Nemar je u stvari uradio to. Ok, čujem se ja i sa ovom direktorkom iz Niša. Aha, je. Tako da, kako da, se zvaš ono, da. Da. Pa u saradnji sa njima, evo, i tu imamo i kao da materijal, šta nam je gine. E, bravo. Morat ćemo samo ovako da, ajde. Nekako da ne smetamo. To su sve preseci postojećeg stanja. Ovaj objekat ovamo. Dobro. Onda imate onaj objekat tamo. To je tamo. Ovo piše osnova temelja. Da. Pa imamo osnova sprata. Pa imamo izgled. Kako izgledao? Gore, sve. Ja sam se malo pretupeo, Boga mi, u strah. Rizično. E? Nemojte više. Pa neću. Da, evo ga, kako je izgledalo. A gde ćete ovaj crep to da... To je ćeramida, to ćemo da sve što može da se sačuva, sačuvat ćemo u jednom... Ćeramida? Ćeramidu, da. Ne pusta maslo. I imate ovo još izgled sa gornje strane. Prozori će biti isti. Da, trudit ćemo se da bravo. Sačuvamo da mogu replike da se rade. To je ovaj objekat temelj da, kako podnoš, izgleda. Da. Ulaz i sa nekoliko stuba. Evo ga, sprat. Presek. Svaka čast. I još jedan, ovdje imamo. To je izgled, evo kap je. A to je ovo. E, i ovo je urušeni. Da. Evo ga. E, to je to. Dobro. Hvala vam što ste pokazali. Ja mislim da to smem da pokažem jer to nije nikakva tajna. Apsolutno. Ne treba toga bežati. Samo ne znam tu pristup, vidite. Usko, s ove strane. Morat će da se nađe i mjesto ako to bude stvarno muzej Ćilima. Jer pretpostavlja se da će ovo biti reprezentativno. Tako je, to će da. Biti pod okriljem grada kao muzej Ćilimarstva i tu bi ako neko svrati morao bi da nađe tako sebi je. Prostor da Absolutno. Se parkira, da pogleda. Pa i... da. Ali zato mi imamo na ovom projektu predviđeno gde može da se sedne, da se popije nešto, kafica. Tako da, bit će to interesantno. Građevinca je teško bude. Pitati kad će biti gotovo. To je nemoguće. A? To je nemoguće. Šepe, kad će biti gotovo? Oni ne lažu, oni samo posao odlažu. Za dalje. Ajde, nadam se da ću ga doživim. Ako padneš, tek možda budiš prije. Nadam se da ću doživim da... Da će Bog. Da dođem, popijem pa. Kafu. Još se vi držite. Da, držim se. Za zid. Hvala vam lepo. Šefe, hvala i vama. Jenja, prijatno. Bili ste pravi domaćini, hvala. Idem da vidim šta ima u COVID ambulanci. Živjeli? A onaj deo tamo pozadi ova kuća? Tamo komšije isto. Ćeramida po ćeramidu. Živjeli? Živjeli?